U Dimitrovgradu su u prisustvu najviših zvaničnika Srbije, Bugarske i Evropske unije zvanično otpočeli radovi na izgradnji gasnog interkonektora između Srbije i Bugarske, odnosno magistralnog gasovoda Niš-Dimitrovgrad. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić je rekla da je ovaj projekat planiran od 2015. godine i da ga je Evropska unija proglasila jednim od prioriteta. Doprineće kvalitetnom životu građana, povećanju konkurentnosti naše privrede, otvaranju novih investicija i novih radnih mesta, rekla je Ana Brnabić. Čitav projekat je vredan nekih 85,5 miliona evra. Preko IPA 2017. dakle preko predpristupnih fondova, od Evropske komisije smo dobili 49,6 miliona evra, od Evropske investicione banke smo kao kredit uzeli 25 miliona evra i ostalo, dakle, nekih 11 miliona evra dajemo iz sopstvenih sredstava, odnosno nekih 10,3 miliona evra iz sopstvenih sredstava i 600 hiljada evra ulaže javno preduzeće Srbija Gas. Dužina deonice na teritoriji Republike Srbije je 109 kilometara, kapacitet gasovoda je 1,8 milijardi kubnih metara godišnje, dakle ovaj gasovod će biti još jedna dodatna naša veza sa Republikom Bugarskom, spojit će se sa čitavom našom gasnom infrastrukturom u Nišu, tako da će nam obezbediti, kao što sam rekla, sigurnije snabdevanje prirodnim gasom, diversifikaciju pravaca i izvora snabdevanja prirodnim gasom, samim tim mnogo veću energetsku sigurnost i bezbednost za našu privredu i za naše građane. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Emanuel Žiofre, rekao je da je ovo jedan od koraka ka povezivanju Srbije sa Evropskom unijom i da će ovaj projekat značajno povećati količinu gasa za domaćinstva i privredu. Razvoj energetskog sektora u skladu sa zelenom agendom i propisima Evropske unije doneće nova ulaganja i povećanje zaposlenosti u Srbiji. Danas počinjemo projekat koji će značajno pojačati količinu gasa koja će se dopremati i industriji i domaćinstvima. A na širem političkom nivou mi dajemo Srbiji veći izbor i samim tim će ona manje biti zavisna od postojećih izvora dodavanjem novih izvora. Dakle, pomažemo da se razdvoje delatnosti i da se poveća konkurencija. Tranzicija i modernizacija zahtevaju ulaganje i sa tim ulaganjima potvrđujemo posvećenost Evropske unije da potpomogne energetsku tranziciju Srbije sa uglja do ka izvorima koji manje zagađuju. Ovaj projekat podržan je sa 49,6 miliona evra iz IPA fondova, to je grant, odnosno bespovratna pomoć, a uz to imamo i 25 miliona povoljnog zajma od Evropske investicione banke, dakle sve ukupno negde oko 75 miliona evra za ovaj projekat u Srbiji. Gasna konekcija biće od velikog značaja za ceo Pirotski okrug, posebno za Pirot koji ima najjaču privredu u ovom delu Srbije. Naša privreda će postati konkurentnija, ali to će značiti mnogo i za naša javna preduzeća, odnosno za toplanu, jer mi želimo da pređemo na gas, to je ekološki prihvatljivo gorivo, ali u nekom nastavku želimo da izvršimo i gasifikaciju domaćinstva. Tako da ova interkonekcija između Sofije i Niša, odnosno između Bugarske i Srbije, znači i za Srbiju i za Bugarsku, ali naročito za Pirotski okrug. Ja se nadam da će posle glavno merno regulacione stanice koja je predviđena za Pirot, da se nastavi krak ka industrijskoj četvrti i da Mišelin i ostala privreda u Pirotu dobiju mogućnost da koriste gas. Projekat izgradnje magistralnog gasovoda MG10 Niš-Dimitrovgrad podrazumeva postavljanje dve gasovodne cevi veličine DN700 za pritisak od 55 bara, kao i četiri merno regulacione stanice sa pratećim objektima.